S ove visine vidiš sve, Grune produkcija, ne manja, to je to. Novi Sad emisija, Ehrencraft, letimo. Svi znaju ime iz grada do grada, ovde smo. Zdravo i dobrodošli u emisiju Ehrencrafts. Ja sam Nemanja Grujin. Da li znate da u Srbiji postoji kompanija koja proizvodi high-end lampaška pojačala i luksuzne gramofone? Zbog toga otišao sam u Kruševac i uradio razgovor sa Milomirom Trošićem, vlasnikom kompanije Auris Audio. Ko daje bolji zvuk? Bežične ili žičane slušalice? Kako napraviti kvalitetan proizvod bez kompromisa? Da li je teško razvijati posao iz Srbije? Koje poznate ličnosti posjeduju njihove proizvode? I otkude i Niš u celoj ovoj priči? Saznaćete ako pogledate emisiju. Uživajte! Zdravo Milomire, ako možeš da nam se predstaviš, ko si i čime se baviš? Zdravo, moje ime je Milomir Trošić, mada me kao Milomir jako malo ljudi zna. Zovu me, kući me zovu Mikica, školski drugovi Troša, a svi ostali Miki. Ja se bavim projektovanjem i proizvodnjom audio opreme, recimo gramofona, pojačala za slušalice, lampaških pojačala za zvučnike i ostalih uređaja koji prenose, da kažem, zvuk od izvora zvuka do zvučnika. Zvučnike smo proizvodili do pre neku godinu, ali smo prestali da proizvodimo zvučnike zbog prevelikih kabineta i zahtevnosti, izrade i nemogućnosti da to uradimo u kući kao što radimo ostale stvari, da kažem, u fabrici našoj. Ti si čovjek koji ceo život provodi na neki način uz muziku. Da li možeš da zamisliš svoj život bez nje? Teško, nikako. Nikako. Bukvalno od školskih dana sam organizovao žurke, školske žurke, zatim dok smo bili klinci, radio sam u Domu omladine, koji je bio mesto okupljenja svih srednjoškoljki. Setio sam se vica, pa sam se zato nasmeo. Svih, da kažem, srednjoškolaca i ljudi malo starijih studenta i tako dalje, dok je to bilo vreme stare komunističke Jugoslavije. Nakon toga sam radio u Radio-Vinačkoj banji, bio DJ na Kopaoniku u Beogradu, širom bivše Jugoslavije i malo u inostranstvu i nakon toga imao svoj radio i tako dalje, ali nikad nisam bio daleko od muzike, iako sam se jedno vreme bavio elektronikom, digitalnom elektronikom, koja nema baš puno veze sa muzikom, ali bukvalno nisam nikada odustajao od toga da budem blizu muzike, jer muzika je nešto što te pokreće, što ti daje snagu da i u najtežim trenucima, da li su to poslovni ili privatni, prevaziđeš neke teške stvari koje ti se dešavaju u životu. U tom nekom periodu javila se ideja o savršenim pojačalima i zvučnicima. Kada je to otprilike bilo? Pa, ne postoji ništa savršeno. Svi mi težimo savršenstvu. Još od malih nogu, od ljudi koji su me upoznavali sa muzikom i sa kvalitetom u zvuku i mogu da navedem neke ljude tu iz Radio-Vinačke banje, Gagi Miladinović, recimo. Zatim čovjek koji je bio voditelj, ali nije bio jako popularan i jako poznat u to vreme, Zoran Debeljak. Nije više sa nama, nažalost, ali me on uvukao u priču radija gde sam ja mogao da se dalje razvijam. Do, recimo, nekih ljudi iz Trstenika i iz Kruševca, i ljudi koji su bili audiofili dok još taj nadimak audiofil nije ni bio toliko poznat kod nas. Zvezdan Mutavdžić, recimo, šta znam, Aca Jovanović, Aca Džalausi, ljudi koji su, da kažem, moj dobar drug Peđa Popović, koji su svojevremeno imali mogućnosti da nabave dobre uređaje preko kojih se reprodukcija, da li ploča ili
kompakt kaseta ili traka čula drugačije, približnije, bolje nego na običnim uređajima i čula se jako kvalitetno, tako da ste mogli da osetite u stvari šta je autor hteo da kaže tom muzikom, a ne da slušate samo akorde, galamu i da ne primetite detalje. Ti ljudi i još neki su me učili tome i ja sam im zahvalan na tome. Mislim, uz neke sam zajedno stasao i sazrevao, neki su stariji pa sam od njih naučio. Od kog materijala ste pravili tada te zvučnike? Pa nekada nije bio tako veliki izbor materijala. Imali smo brezovu šper ploču u više slojeva i neku ivericu i oblagali smo ih i tisanima koji su mogli da se nađu ili smo ih furnirali. Ali je tehnologija umeđu vremenu napredovala jako, tako da ti rani radovi su imali dobar zvuk, ali nisu bili tako lepi na izgled. Kada govorimo o zvučicima, kada govorimo o pojačalima, to je tek posebna priča. U to vreme napraviti, da kažem, enclosure kutiju za pojačalo je bilo ravno, ne znam, rocket science, jer nije postojalo puno privatnika koji su bili u stanju da vam proizvedu po narudžbini, a ono što je moglo da se naruči i kupi u Nišu ili u Zagrebu ili iz Nemačke, to su bile neke Fischer kutije, neki standardni četvrtasti kabineti da vi niste mogli da birate puno toga. Limari koji vam savijaju, koji su pre toga savijali oluke i kod njih je mera 3 mm tamo vamo. A to jako ružno onda izgleda u kući. Međutim, srećom pa je zvuk bio dobar, tako da nismo puno marili u kutijama koje za posao su bile mandatori ili obavezne da bi mogo da se proda proizvod. Ali onda kao klinci kad smo to pravili, bila je bitna svira, da bude dovoljno kvalitetno i snažno, da može da nam pruži ugođaj u zvuku, a ne da bude lepo kao što su bili uređaj japanskih proizvođača, recimo, ili nekih nemačkih. Pomenuo si da si radio svašta da bi došao do svog cilja. Tu je bio i DJing i radio stanica, pa tu su bili i fiskalne kase i servis za mobilne telefone. Pa, ljudi koji me znaju da sam dete nemirnog duha i da sam svašta radio da bi, naravno, što nije protivzakonito, da bi zaradio novac. Nikada nisam voleo da radim za platu. Radio sam 10-12 godina, ali nikada nisam bio fan rada za platu, već sam od uvek želeo da nešto sam stvorim i da napravim dodatnu vrednost od koje bi mogao da živim bolje i lakše nego da radim od 1. do 1. ili od 15. do 15. kako se to nekada radilo u Prvoj petoletki iz Trstenika. Iako sam radio u marketingu Prve petoletke, u video studiju kao tonac, i nakon toga na pripremi za štampu na nekom velikoj repro kameri, što je u stvari, zamislite da onaj stari fotoaparat sa mehom, veličine jedno 10 metara je, recimo, cela sprava, a film je 1 puta 1,20 m. I tako nosite taj film u jednoj kaseti, stavite na fotoaparat, pomerite zaklon na objektivu i onda ekspoziciju na taj način brojenjem u sekundama, a ne u milisekundama, kako je to stanje, pravite u stvari negativ za novine, a nakon toga na nekom vakum stolu od negativa pozitiv, nakon toga to ide u štampu. To je tehnologija iz prošlog milenijuma, ali sam i to radio. Tako da je
svašta me interesovalo da bi došao do onog što volim. Naučio sam da radim na računaru tako što sam gledao ljude kako rade u Wordu i u Excelu, na nekom Windowsu 3.11, na kompjuteru 2.86, dok nisam smeo da ga pipnem. Gledajući sam tako naučio i da puštam ploče u bit to bit, u bit to bit sistem, kako se to kaže, već da se miksuje, gledajući drugog DJ-a. Tako sam naučio, nisam imao uslova da kupujem gramofone koji su to mogli u to vreme. Je bio 1200 maraka, neki Technics 1210 MK1 i MK2. Nakon toga, naravno, sve sam to imao, ali u početku sam učio na taj način. Izazovi 90-ih, 98. ste pokrenuli radio stanicu, Next radio u Kruševcu. Tu, recimo, niste morali da kupujete opremu. Pa igrom slučaja, ljudi koji su radili kod mene u firmi su inženjeri koji su znali da proizvedu svašta. Znači, mi smo zajedno uz moje ideje i neku moju pomoć, što se audija tiče, mi smo sami u stvari u firmi proizveli predajnik, sami smo proizveli telefonski hibrid, tako se zove uređaj, gde ste analognu telefoniju mogli da priključite na audio sistem radio stanice u miksetu i da ste na taj način mogli da uključite slušaoce, pardon. To su uređaji koji su bili jako skupi, a mi nismo imali uslove da ih kupimo, onda smo ih proizveli sami. I onda je došao na red RDS koder. Bili smo prvi u jugoistočnoj Evropi koji su proizveli RDS koder i teletext generator i dobili za to prvu nagradu Sajma tehnike. I u jednom trenutku su sve radiostanice u Srbiji i mnogo radiostanica u okruženju širom sveta imale naš RDS koder. Do trenutka dok se nije pojavio digitalni i tako posle smo to, da kažem, prestali da proizvodimo. Firma je osnovana 2013. godine sa timom stručnjaka. Pročitao sam da je tvoja ideja bila da sve pravite bez kompromisa i sa najkvalitetnijim materijalom. Firma je osnovana u stvari pre 3 godine. 2013. smo napravili brend. I sa tim brendom se pojavili u Minhenu na najvećem sajmu audio opreme na svetu, High-End Show, gde smo prikazali naše pojačalo Trianta sa nekim ruskim lampama. To je u single end konfiguraciji GM70 lampa vojna koja daje 30 vati u čistoj A klasi, Pure Class A. I Trianta se zove, pojačalo se zvalo Trianta iz prostog razloga jer ja volim Grčku, a Trianta na grčkom znači 30, tako da je 30 vati u stvari 30 grčko Trianta. Kad smo se pojavili na Minhenskom sajmu, velika zainteresovanost se javila za to pojačalo i za nas, kao neko ko dolazi iz Srbije sa nesvakidašnjim dizajnom, jer je dizajn bio u koži u drvetu i neobičnih boja, crveno koža, belo drvo, sa jako dobrim zvukom i napisali su sve novine pohvale za to što smo mi radili, sve novine svetske koje se bave tim poslom. I onda sam ja video da mi imamo u stvari šanse da napravimo svetski brend iz Srbije. Kako se kaže, platili smo cenu neznanja, neiskustva, taj danak neiskustva. Registrovali smo svetski brend i registrovali smo brend u Nemačkoj, u Evropi, ali ne u Americi. I neko ko je video nas na sajmu je registrovao brend Auris u Americi, tako da nemamo trademark u Americi i zbog toga imamo drugi brend koji se zove Earman. Prvo smo registrovali brend, pa smo onda dalje krenuli u registraciju, u registraciju firme i tako dalje, ali nažalost, citat iz jednog filma koji ja mnogo volim, taj danak na iskustvu nas je koštao da u Americi ne možemo da prodajemo pod Auris brendom.
Međutim, kupuju oni iz Evrope. Znaju da je Airman by Auris, tako da je to okej skroz. Koliko imate zaposlenih? Nas u timu ima 25 trenutno i ne planiramo da se širimo na više od 30 ljudi, jer naša proizvodnja podrazumeva jako visoku kontrolu izlaznog proizvoda i u stvari svakog dela i segmenta proizvodnje. Tako da probali smo da radimo jeftinije proizvode u velikim serijama i došli smo do toga da smo zapošljavali ljude, obučavali ih, a da oni nisu ispunjavali te kriterijume i da smo imali veliki povraćaj jeftinijih proizvoda, recimo, ili da nakon te jedne faze shvatimo da 400 proizvoda moramo da radimo rework, jer radnik koga smo obučili, rekli mu da ne lepi lagere na način na koji on radio, to je uradio, onda smo morali da bacimo, recimo, 800 lagera. Jer jako je teško naći ljude koji, iako im objasnite i naučite, da kažem, tehnološki postupak i sve, da prate to. Sve je teže i teže vreme da se u Srbiji masovno proizvodi kvalitetno. I jako je teško naći ljude za tako nešto. Šta sve proizvodite? Čega sve imate u ponudi? Pa, u ponudi imamo, kad je Auris u pitanju, lampaška pojačala. Nas u svetu znaju po pojačalima za slušalice, mada vi sada slušate jedno flagship pojačalo integrisano 2x100 W za zvučnike. Ali, uglavnom, poznati smo u svetu, jako poznati, da imamo, kažu drugi, najbolja pojačala za slušalice na svetu, lampaška. I pre 2 godine smo počeli da proizvodimo gramofone. U jednoj širokoj lepezi od 500 eura krajnje cene do 15.000 eura. Zašto je tako široka lepeza? Zato što da bi prodavali proizvod u širokim narodnim masama, morate da imate flagship koji će nositi taj proizvod. I to je bila ideja. Što se tiče pojačala za slušalice, lampaških, tu nemamo pojačala za široke narodne mase. Jer jednostavno nema kompromisa, tako da naša pojačala, najjeftinije pojačalo za slušalice trenutno je 5.100 eura, pa onda šta znam, krajnjem kupcu 10.000 eura, 13.000 eura. To su pojačala koja kupuju ljudi koji vole muziku i koji znaju šta je najbolje i koji poštuju i cene i plate kvalitet. Recimo, imamo u Srbiji proizvođača slušalica najboljih na svetu. To je firma RAL iz Zaječara i recimo njihove slušalice su 10.000 eura. Najskuplje su na svetu i u tim, da kažem, dinamičkim slušalicama i jako dobro rade. Sarađujemo i družimo se, a malo ljudi zna da se u Srbiji, recimo, prave pojačale slušalice koje su najbolje na svetu. A kako ste došli do prvih klijenata? I ovaj posao je posao kao svaki drugi. Nema tu velike razlike. Razlika je jedino u konzumentima, u kupcima. Za razliku od nekih drugih proizvoda, automobile neki kupuju da bi prešli iz tačke A u tačku B, ali kupuju da bi im služili, a tek je, recimo, fiskalne kase kupuju što moraju, što ih obavezuje zakon na to. Odelo ljudi kupuju iz potrebe da se zaštite od zime ili da bi se zaštitili jednostavno od spoljnog uticaja, a tek na drugom mestu im je to što vole. Ovo što mi proizvodimo, ljudi kupuju isključivo što vole. Znači, jedini poriv da kupite gramofon od 4.000, da kupite iglu od 10.000,
je zato što volite. Ne morate da se sakrijete, ne morate da se prevezete, ne morate da se obučete, ne morate da kupite naočare da bi bolje vidjeli. Ovo kupujete isključivo što volite. I da bi došli do klijenata prvih, vi morate da im pokažete da i vi to što pravite volite. Ako nema te sinergije, ako nema, da kažem, tog fluida koji potiče od samog proizvođača do krajnjeg kupca, ja sam Facebook otvorio od 2019. godine, jer mnogi naši kupci su godinama da vole Facebook. Naravno i Instagram, pošto imamo puno mladih koji vole dobar zvuk i dobru muziku, ali ljudi vole da budu interaktivni sa onim koji je to dizajnirao ili koji je to projektovao. Tako da ja nemam ni malo razloga da kažem da tu nisam sam ja uopšte u priči. Ja moram da pomenem ljude koji su tu jako bitni u celom ovom poslu što se nas tiče. To su Filip Tot, koji je došao iz Kikinde i ostao ovde u Kruševcu, oženio se, završio je višu elektrotehničku u Subotici i došao je da se bavi fiskalnim kasama i digitalnom elektronikom, a sada je, mogu slobodno da tvrdim, jedan od najboljih audio inženjera u Evropi. I kome sam prenao, da kažem, ono znanje koje sam imao vezano za lampe, a on je to još nadogradio i on je takođe i digitalnom elektronikom se bavio on. Tako da što se tiče dela elektronike, pored njega imamo još par kolega, ali on, ja i šta znam, to je to što se tiče elektronike, što se tiče mašinstva. Ja moram da pomenem tu Miletu Sinđelića, koji je u stvari hemičar, a radi kod nas kao mašinski inženjer i sprovedi moje ideje dizajnerske u delo. Jer ja nisam mašinac i ne znam da znam da kažem šta želim i znam koje su tolerancije, jer sam naučio, ali Mileta to sprovede u delo zajedno sa mojim drugom Ivicom, koji nije završio mašinstvo, ali nam puno pomaže u tome. Takođe Aca iz proizvodnje. Puno ljudi tu stoji iza ovoga. Nisam ja samo bitan u toj priči. Bez njih ni ja ne bi bio ono što jesam, a bez ljubavi koji sav taj skup različitih ljudi ne da u proizvod, ne bi bilo ni kupaca da osete tu interakciju da ih mi volimo. Prvi proizvod smo prodali tako što su ljudi došli na sajam. Mi smo skupili velika sredstva tada da izađemo, videli šta to mi pravimo i poželili da imaju nešto slično kod sebe. U početku smo uradili par komada custom varijanti. Znači, oni su izrazili želju šta žele da mi napravimo od onog što smo prikazali i tako smo dobili prve kupce. Spomenuo si gramofone. Otkud sada tolika pomama za gramofonima? Pa nije to sada. Gramofoni su, da kažem, najduži životni vek u nosiocu zvuka ima gramofonska ploča. Postoji aksiom je da je najgori zapis na gramofonskoj ploči. Vrlo jednostavno, jer vi da bi snimili zvuk, morate da uradite takozvanu RIA ekvalizaciju, to jest da smanjite sve basove i da ih potpuno, da kažem, dovedete na minimum, a da srednje i visoke frekvencije u spektru zvučnom izdignete da bi mogli da narežete ploču. Jer se u tim kanalima ploče, koje izgleda kao jedan kanjon, nalazi levi i desni kanal zvuka i kretnjom igle kroz taj kanjon i vibracijom vi jedan mehaničku jednu pojavu prenosite u električni signal. I postoje sad dve, da li je moving coil ili moving magnet, ali sve jedno je, znači mehaničkom radnjom vi dobijate pomoću elektromagneta
dobijete električni signal koji se prenosi dalje i pojačava sve do zvučnika. Ako pričamo o jačini tog električnog signala, može biti od nekoliko milivolti do nekoliko desetina milivolti u zavisnosti od tehnologije. Ali da bi preneo basove i da se ne degradira, da kažem da se ne radi ekvilizacija signala, na jednu ploču bi moglo da stane možda jedna pesma i kanal bi bio ovoliko dubok i igla bi radila ovako. Zato se tom ekvalizacijom u stvari dovodi signal da igla može da radi u malim amplitudama, a onda se nakon toga u gramofonskom pretpojačalu radi kontra. Znači, ekvalizacija se radi, rija se vraća nazad, basovi se dižu, srednji i visoki spuštaju da bi se dobio u stvari signal kakav je bio prilikom samog snimanja, kakav je izašao iz instrumenta ili iz grla i tako dalje. E sad, samim postupkom vi degradirate signal i vraćate nešto što ste degradirali, međutim, audiofili to ne priznaju i smatraju da je da je najbolji zvuk sa gramofona. Ja tvrdim da gramofon ima po svim merenjima najgori zvuk u odnosu na današnje nosače zvuka i CD-a i nekih streamera i svih digitalnih stvari, ali definitivno najviše volim gramofonski zvuk jer je analogni. Ima dušu. Jer je to ono što je u stvari suština muzike. Slušamo mi digitalne zapise i proizvodimo i digitalno analogne konvertere, ali takav zvuk kao sa gramofona ne može da nikad jednostavno čoveka dovede u situaciju da oseti svu suštinu muzike, ako je to u pitanju muzika koja nije samo za igranje i skakanje, već koja ima neku poruku. Da li je to rock, da li je pop, da li je punk, ali svejedno je, gramofon prenese ono što ljudsko uho voli. Još ako je to lampaško pojačalo iza gramofona, onda je to jedan korak bliže Nirvani, a to nam govori jednostavno konstrukcija pojačala i konstrukcija analognog, da kažem, prenosa zvuka od izvora do zvučnika, pogotovo kako su lampaši u pitanju, jer lampe nemaju neparne harmonike. To je sad stručni naziv. Taj stručni naziv, ti harmonici su u stvari isti onaj signal koji je plasiran na našem uhu. Neparni harmonici i parni harmonici su signali koji se čuju ili ne čuju u stvari, a emituje ih od izvora zvuka. Svi prenosnici imaju te harmonike koji svi mi težimo da ih izbacimo, ali su oni tu. E sad, tranzistorska pojačala imaju te neparne harmonike koji smetaju našem mozgu. Mi ih ne čujemo, ali smetaju. Tako da vi tranzistorsko pojačalo, kad slušate posle 3-4 sata, 2-3 sata osetite umor. Vi lampaško pojačalo možete da slušate ceo dan, da ne osetite umor, jer lampa kao mehanička komponenta, mehaničko-elektronska komponenta ne proizvodi te neparne harmonike i onda to prije našem mozgu, a da mi to ne znamo u stvari šta je. Gramofon je nešto sa čime se ja susređem od malih nogu i sa čime se moja generacija rasla, pa smo od skupljanja svoje kolekcije ploča u mladim danima. Moja prva ploča je bila Beatles, crveni album. Druga ploča je bila
ja mislim, Josipa Lisac, ako se ne varam, ili nešto pre toga, možda, ne mogu se... Ne, setio sam se. Bob Dylan, Slow Trains Coming, tako se zvao album Bob Dylana, koji mi je bio jedan od prvih, da kažem, albuma u kolekciji i setim se i dan danas, postoji jedna pesma Man Gives Names to All the Animals in the Beginning a Long Time Ago. Ta mi se pesma jako sviđa i dan danas. I naravno sve pesme Beatlesa znam na pamet, jer to je bilo danima i noćima smo ih vrteli. Gramofon nakon toga u radiju, u tom domu omladine, gramofon uvek uz vas. Ti profesionalni IMT gramofoni koji su bili u tom Studerovom studiju i jedan Radio Vrnjačke banje su i dan danas jako cenjeni, jako cenjeni i dostižu cenu od nekoliko hiljada eura, iako su 60. godina projektovani i pravljeni. I gramofon nakon toga u kućnoj varijanti, do toga da je moj školski drug Slobodan Petrović radio dizajn neke ručice, koja je na kraju krajeva postigla medijski uspeh, ali ne proizvodni uspeh, jer je proizvedena u samo 10 komada. On se nije eksponirao u toj priči, eksponirao se neko drugi. On je bio nezadovoljan, ponudio mi je da kupim od njega novi model ručice, gde sam ja rekao, ajde, zašto ne bi ovo radili zajedno. Znači, imaš dobar dizajn, ajmo napravimo nešto, imat ćeš od toga procenat. Ja imam firmu koja se bavi pojačalima i imam par nekih zamerki u dizajnu. Ja sam to, da kažem, preneo mu. Što se tiče same baze te ručice, što se tiče još nekih stvari, uprostili smo tu ručicu i proizvodimo je. Nemamo još uvek veliki uspeh, jer je prodati vrhunsku ručicu u velikom broju primeraka za godinu, 2 dana nemoguće. Morate da steknete ime. Ali sam ja onda nakon toga... Kako se ona zove? Ona se zove Houk, po kopcu Slobodanu Petroviću, kog smo nazvali Kobac u osnovnoj školi. I onda smo tu ručicu nazvali Houk. I sad je, da kažem, ide jedan review za tu ručicu, ići još jedan i nadam se da će i Slobodanu i meni to doneti i neki benefit od tolikih godina truda i rada i plasiranja po sajmovima i reklamiranja i tako dalje. Ali umeđu vremenu sam ja kao dete prve petoletke, jer smo u Trsteniku većina nas, bez obzira na zanimanja, jer smo bili elektrostruke ili mašinske struke, završavali u prve petoletki, shvatio da mi možemo napravimo još neke jeftinije ručice. Tako da sam ja sa svojim timom u firmi i nešto sa Slobom, nešto sa svojim timom razvio jeftinije modele i otprilike kad sam vidio da imamo ručice, zašto nemati gramofon? Kako najlakše plasirati tu ručicu, tako što je stavite na gramofon, jer je gramofon mnogo lakše napraviti nego ručicu, de facto. Koliko se obraća pažnja na dizajn? Pa ja kao neko ko je vaga u horoskopu, ko je, da kažem, tako kažu, predodređen da ima smisla za drugačije. Ja jako polažem na dizajn. Džabe proizvesti najkvalitetnije bilo šta na ovom svetu ako to nije lepo za oko. Ne samo za vas, ne samo za nas, nego i za one koji su u blizini tih stvari koje vi imate, koje posjedujete. Jer u ovom poslu je recimo taj WAF efekat jako bitan. Evo, ti si oženjen, ja sam oženjen i zamisli sad da staviš jedan sklepan čekićem uređaj u dnevnu sobu i da kažeš supruzi, slušaj, ja volim, ovo svira mnogo lepo. Šta bi se desilo?
Mora se uložiti u nešto poput ovoga. Ne, mislim da nam supruge ne bi dozvolile da to držimo u dnevnoj sobi bar neko duže vreme. Istrpeli bi možda mesec dana, nakon toga bi rekli, slušaj, ovo se ne uklapa u naš... Valjda je naš dizajn Auris Audija i prethodni prvi koji sam osmislio bio jedinstven. Bio je Leatherwood, znači i moto nam je bio Back to Nature. Znači bila je kutija obložena kožom u sendviču od vrhunskog drveta. Svi su nas zapamtili po tom dizajnu. Međutim, u nekim zemljama je bilo jako teško plasirati takve proizvode. Vratile su nam se 3 proizvoda iz Koreje. I sad imam problem da ponovo probijem to tržište, jer u Koreji je jako velika vlažnost vazduha u kišnoj sezoni. Šta se dešava? Ljudi odu na posao, ugase klimu. Već sada je to automatski podešeno da im IoT radi, Internet of Things radi, tako da kad oni krenu kući, upali se klime, dok oni dođu kući, stan je klimatizovan, ali koža i drvo ne podnose velike diletacije, nemaju mogućnost diletacije, ne podnose velike promene u vlažnosti i temperaturi, tako da i jedno i drugo su osetljivi na temperaturu i vlagu u vazduhu i onda su nam se dešavale kozmetičke greške, da nam pukne drvo, naprsne drvo i tako dalje. I ja sam onda odlučio da pređemo na kompletno nov dizajn, a to je kerok, kompozitni materijal sa aluminijumom ili samo drvo da bude furnir ili da kožom bude obložen neki aluminijumski deo, što za sada imali smo i problema, da kažem, da taj dizajn plasiramo, ali sa ovim najnovijem smo otprilike dobili, jer smo stavili neke crvene detalje, dobili poverenje kupaca i ponovo im se sviđa. To jako je teško doći do toga da pored toga što svira dobro, ljudima bude prijatno za oči, da to stave u sobu gde će ga gledati svaki dan. Uvek, svako popodne, svaki dan. Tako, ako još nemaju uslova da imaju posebnu sobu za slušanje, ako tu sobu dele sa partnerom, bračnim drugom, decom, onda je jako bitno da se to takođe, bar vizuelno, svidi tom nekom s kim taj živi, da bi jednostavno svi bili sretni u toj priči. Je li teško biti dosledan u celoj ovoj priči? Ja ću da pustim ploču od početka, ako nemate ništa protiv. Da li je teško biti dosledan? Teško je raditi iz Srbije. Teško je održati da 90% proizvodnje svega bude u Srbiji. Iz razloga što je sve manje ljudi koji znaju, a hoće da prave male serije. Sve manje ljudi koji znaju, a hoće da se zaposle i da rade, idu preko. Nema ljudi, mladi. Gledaju da rade u IT-u. Da sa što manje utrošenog znanja i vremena zarade što više para, bez obzira da stvore neku novu vrednost i da u tu vrednost ulože sebe da bi, na kraju sve ih je manje, ne kažem da ih nema, ali je jako malo ljudi koji hoće da uče i da to svoje znanje primene u praksi. I još jedna stvar, u Srbiji je jako veliko nepoverenje da uopšte neko želi da da 1.000 eura za gramofon. Ili 2 ili 5.000 eura za gramofon, ili 20.000 eura za pojačalo. Jer se i ljudi iz našeg okruženja pitaju da li su to neki frikovi, neki čudni ljudi koji daju toliki novac da bi imali to u svom posedu, ne shvatajući da je svet skoro 10 milijardi ljudi na ovom svetu postoji. Ali ima ih. Jedna mala firma može da proda 100 pojačala koje koštaju 20.000 eura. Postoje veliki konglomerati u ovoj industriji
koji su vlasnici više brendova, Macintosh, Harman i još par nekih brendova koji zapošljavaju po više hiljada ljudi, koji prodaju u desetinama miliona eura, u stotinama miliona eura, čak šta više i milijardama eura. Kad smo kod gramofona, pitanje od malo pre, prošle godine u Sjedinim Američkim Državama prodano 43 miliona ploča. Što znači da je gramofona sigurno prodato milion, a nemoj milion, 500.000 gramofona. Nemojte 250.000 gramofona. Da li možemo mi da proizvedemo 250.000 gramofona? Ne, naravno, ali smo proizveli možda 500. Je li teško plivati sa takvom konkurencijom? Pa dišemo na škrge, na maloj cevki, jer recimo postoje jako veliki high-end brendovi iz Kine koji dobijaju subvencije od svojih država da izvoze i da postanu veliki. Nažalost, mi nismo dobili ni jednu subvenciju, niti ovde imamo bilo kakve šanse, osim jednom, ja mislim, za sajam, učešće u sajmu, ali to se priznaje samo učešće, samo prostor. 50% pre neku godinu. Jako je teško plivati u toj konkurenciji gde su velike firme u stanju da urade svašta. Da plate nekog distributera koji je njihov distributer sa recimo 30-40.000 eura i da taj kupi od vas robu, potpiše ugovor i drži tu robu godinu dana, dve na lageru i da vi nemate na tom tržištu pristup. Znači, veliki su ovo je jednostavno biznis kao i svaki drugi, samo što su male firme, mogu to reći, dizajneri i krajnji kupci, ljubitelji svega toga. Ali postoje veliki igrači koji to sve jednostavno gaze pred sobom. Na sajtu stoji da pričate o pogodnostima današnjeg života, Bluetooth slušalicama, telefonima koji više ni nemaju priključke za slušalice. Da li vi i dalje volite te kablove, više koji mogu da prenesu kvalitetniji i prirodni zvuk u odnosu na onaj streamovani? Kvalitet u odnosu na praktičnost. Drago mi je da ste mi baš to pitanje postavili. Odmah ću vam odgovoriti. Znači ovako, što se tiče kablova, ja sam sam po sebi retro, čim imam 58 godina. Ja sam jedan od onih koji ne slušaju kablove. Kao neko koji je kroz školovanje učio i fiziku i hemiju i osnovu elektrotehnike i elektrotehniku 1 i 2. I da ne pričam dalje o školovanju i o tehnologijama merenja. U ovom našem svetu postoje ljudi koji veruju svojim ušima i ne priznaju merenja i oni su u stanju da plaćaju kablovi po 10.000 eura 1 metar. I postoje neki koji ih ubeđuju da je toliko velika razlika da oni trebaju da plate kabal toliko. Ne može vam kabal popraviti ako je sve drugo u sistemu loše. Ne može vam jedan napojni kabal od metar popraviti zvuk ako vam od trafostanice do vaše bandere, kroz vaše strujno brojilo, preko osigurača vaših, iz utikača imate 300 metara i onda će sada 1 metar kabla od 3.000 eura da vam popravi zvuk. Ne verujem u to. Puno ljudi veruju u to i naći ću na puno oportunista koji će me mrzeti ili će jednostavno pisati jako negativnih komentara vezanih za ovo, mada ja sebi dam za pravo da nekad i na nekim Facebook grupama koje su u našem govornom području se našalim na tu temu, ali jednostavno ne verujem u to jer etaloni i merni instrumenti kažu drugačije. Da li postoji razlike u zvuku u interconnect kablovima, to je između dva uređaja koji prenose zvuk? Da.
da li je srebro bolje od bakra zato što je skuplje ili zlatno pozlaćeni kabal? Ne. Jer možda da drugačiju boju, ali da li prenese vernije? Pa ako imate bakar unutra, sa izlaznog trafora, recimo, i ako imate bakarnu pločicu, da li će to parče srebra od metar poboljšati zvuk? Ja mislim da neće. Ja mislim da neće. Pogotovo što ljudi daju, recimo, po desetine eura i stotine eura za osigurač, audiofilski osigurač. Postoji puno ljudi koji nisu stručni, školovani i lako ih je izmanipulisati kao i u svakoj industriji. I meni je zaista žao da ljudi troše novac na takve stvari i da sebe ubeđuju i prihvataju uverenja od raznih prevaranata koji zloupotrebljavaju njihovu ljubav, a ne znanje, da im uzimaju novac za to. Ne može bez kabla, ali nije kabal taj koji donosi sreću vašim ušima. On služi kao prenosnik, ali ne poboljšava zvuk, niti utiče na zvuk u celom sistemu komponenti, osim, recimo, od gramofonske igle, preko gramofonskog cartridgea do gramofonskog pretpojačala i ti kablovi koji su u lancu povezivanja komponenata, dok kablovi za napajanje nemaju toliki uticaj. Kablovi za zvučnike, jako mali uticaj. Možda čujete neku razliku, ali jako mali uticaj na tim voltažama može da se primeti i da kaže nauka. Kao neko ko veruje u nauku i kao neko ko poštuje nauku, jer da nema nauke ne bi se ni desilo to da se razviju komponente preko kojih bi slušali muziku ili preko kojih bi prenosili taj zvuk, počev od gramofona preko gramofonske igle. Ništa se ne radi empirijski, sve se radi na merenje i postoje uređaj za mehaničko merenje, uređaj za električno merenje, uređaj za merenje zvuka. Bez tih uređaja nijedna firma ne bi postojala, tako da nijedan sa savršenim sluhom od audiofila ne može da oceni šta je bolje. Može da se izmeri šta je najpribližnije verno originalu. Ovo se neće svidjeti ljubiteljima kablova, posebno ne proizvođačima kablova, jer da nije tako ne bi davali kablove sa 80% diskaunta distributerima. Već bi tu bio mnogo manji procenat u marži. Eto, to je tako. Mnogi poznati ljudi su kupci vaših proizvoda. Poznati košarkaš NBA i košarkaš David Robinson, tu je Paul Reed Smith, a ima i priča, to je u jednom od poslednjih intervjua, si rekao da će Goran Bregović postati vaš brand ambasador. Kako idu pregovori? Pa evo ovako, što se tiče David Robinson, on je dobio na poklon jedan uređaj od mene, nije kupac. Postoje mnogi poznati ljudi koji su kupci, ne bi da ovom prilikom jednostavno pravim publicitet od njihovih imena. Što se tiče Paul Reed Smitha, imam pravo i dozvolu od njega da to kažem. Na sajmu Expona, Audio Expo Amerika je prišao i bilo mu je jako interesantno da čuje jedne jako skupe slušalice na našem pojačalu i pošto su mu svi hvalili tu kombinaciju, došao je da me pita da kupi to pojačalo, pošto je on bio jedan od govornika na forumu o gitarama i o zvuku gitare, uopšte u audiofilskoj muzici i tako dalje.
ja sam odbio da mu prodam pojačalo. Naravno, to je bio srpski geg ili balkanski geg, gde se on zaintrigirao ko smo mi da nećemo da mu prodamo pojačalo. Ja sam rekao, ne dolazi u obzir, pošto ja amaterski sviram bas od pre jedno 15 godina, svojih 40 godina sam krenuo da sviram gitaru, nekad sam kao klinac svirao harmoniku, ali krenuo da sviram bas gitaru. Ja sam mu rekao, on je jako veliki i poznati proizvođač gitara, Santana svira njegove gitare, još puno dobrih i poznatih muzičara. Rekao sam, ne, neću ti prodati, možemo samo da se menjamo. Ti meni bas gitaru, on se začutio zašto tražim bas, jer on nije toliko poznat u proizvodnji basova, koliko u proizvodnji gitara, šestožičnih, klasičnih, električnih gitara. Ja sam rekao, ja pomalo sviram bas, mogu da ti potpišem pojačalo da ga dobiješ na poklon, ali za uzvrat hoću potpisanu gitaru. Posle mesec dana se naravno javio i dobio sam gitaru, dobio on pojačalo, potpisano i u kontaktu smo ponekad i dan danas čisto razmenimo po jedan mail. Što se tiče Gorana Bregovića, ja sam bio dogovorio da on bude naš brand ambasador pre 6-7 godina. Međutim, jedan moj zaposleni, da li iz Ljubomore, iz ne znam kog razloga, nije završio na vreme pojačalo, evo baš ovo, koje je trebalo da ide sa zvučicima Goranu. I od sramote nisam mogao da živim, nisam mogao da ga sretnem, da ga zovem i da mu se izviznim od sramote, ali sam ga sreo lično na koncertu u Nišu za 50 godina Bilog dugmeta na probi, tonskoj probi, i podsjetio sam ga da mu dugujem pojačalo i da rekao, ti si taj. Rekao, ja sam taj, i dalje mu je isti telefon, tako da smo se dogovorili da se čujemo kad prođe, evo sad je prošla ta turneja njihova, bez obzira da li Goran bude brand ambasador ili ne. Bez obzira da li neko drugi. Ja takođe pokušavam da dođem do naših ljudi koji su uspešni, evo, i do Jokića, i do Bogdanovića, i do Đokovića. Probao bi da pokušam da dođem da možda oni pomognu meni, a dobiju nešto za uzvrat što nije lako naći na ovom svetu, a da to bude u top 3 proizvoda na svetu što se tiče Audija. Mi nemamo novca, mali smo, preživljavamo, bukvalno se borimo, iako imamo jako kvalitetne proizvode, bukvalno se borimo i dišemo na škrge, jer ne želim da otpuštam ljude, a ne postižemo još uvek dovoljno proizvodnje da cele godine. Zimi ide lepo prodaja, u leto ne ide baš tako, jer ljudi kupuju jahte, kupuju čamce, ali sve više i više, da kažem, širimo proizvodnju. Potrebna nam je pomoć influencera, potrebna nam je pomoć poznatih ličnosti, pa i evo i ovom prilikom ih pozivam da ako imaju želju da sarađuju sa perspektivnom mladom firmom koja pravi najbolje što može, a drugi kažu, što bi rekla jedna velika firma piva, probably the best amplifiers in the world. Evo, izvolite, ja gledam kako da dođem do vas. Vaši uređaji su dobili značajne nagrade. Koji su to uređaji i koje su to nagrade? Ili bar da izdvojiš neku. Pa znate šta, za ovih 11 godina postojanja brenda Auris Audija i nešto 3,5 godine Irmena, recimo Irmen je dobio nagradu za najbolji sistem za slušalice na svetu 2022-2023. To je 40 časopisa i medija u 30 zemalja. To je EISA. EISA je udruženje novinara koji se bave audijom, videom, elektronikom, uopšte TV-om, računarima i tako dalje.
i tu smo postigli, da kažem, taj uspeh da smo napravili najbolji sistem u tom trenutku 2022-2023 za slušalice sa jednim portable uređajima, malim, jako interesantnim, pravljenim od punog aluminijuma, kopanim kućištima gde se vidi kvalitet, vidi se i dizajn i ljudi su to prepoznali i dali nam tu nagradu i prodali smo određen broj komada, tako da smo uspeli da na te godine lepo prođemo godinu. Ove godine radimo novi MK2, da kažem, MK2 verziju tog Champa, CH-Amp ili Champ, kao Champion, gde smo dodali da ima digitalni USB ulaz za digitalnu analognu konverziju zvuka i Bluetooth ulaz, da u jednom uređaju, da kažem, objedinimo sve potrebe nekom da za desktopom, za jednim stolom, za računarom ili već gde voli da sluša muziku. To je desktop uređaj sa linearnim napajanjem, sa bez mnogo zauzimanja prostora dođe do dobrog zvuka. Pojačalo Hedonia 2, 3, sada Hedonia 300B je proglašeno u više medija za najbolje pojačalo na svetu za slušalice. Proizvesti lampaško pojačalo za zvučnike je jako kompleksna stvar. Počev od napajanja do izlaznih trafoa, gde trebate da vodite računa o svakom segmentu cele topografije tog pojačala. Inače, da budem najiskreniji, razvoj tih pojačala je završen 60. godina. Ovo je samo malo unapređenje. Ne možete izmisliti puno stvari u lampaškim pojačalima. To je sve što je izmišljeno do 60. neke godine. Možda i da kažem i 70. ali ne dalje. Što se tiče proizvodnje tih lampaških pojačala, postoje više različitih lampi, postoje kompleksne lampe koje su direktno grejanje triode. Tu u isto vreme, pošto lampa kao komponenta mora da ima grejanje, da bi pod određenom temperaturom prenosila elektrone u svojim unutrašnjim komponentama od rešetke, od katode ka anodi. Postoje dve vrste, da kažem, lampi, direktno grejane i indirektno grejane lampe. Te direktno grejane lampe su ujedno grejač je na katodi, tako da svaka nepravilnost u napajanju i ripple, takozvani, utiče na zvuk. Proizvesti lampaško pojačalo je jako kompleksna stvar. Proizvesti pojačalo za slušalice sa lampama je nightmare, to je noćna mora, jer vi slušate zvučnike na 3 metra, 4 metra od vas. Slušanje slušalica znači da vi te zvučnike od 104 decibela stavite na uši. Znači da svaka nepravilnost se čuje, svaki šum, brum, hiz i tako dalje. Sve se čuje, jer vam je bukvalno slušalice koje su jako osetljive, od 104 decibela i koštuju više hiljada eura, vam bukvalno prenose sliku bolje nego zvučnike koje možete da kupite za iste taj novac. Recimo da je poređenje puta 10. Ako su slušalice 5.000 eura, zvučnici treba da budu 50.000 eura da bi isti kvalitet zvuka slušali. I ako imate problem da napravite, u stvari vrlo je teško proizvesti pojačalo za slušalice, lampaško, pojačalo za slušalice sa direktno grejanim triodama, kao što je 300B i kao što je 2.3, je u stvari suluda stvara da to bude na tom nivou na kojem smo mi uspeli. Jer napajanje je posebna priča, izlazni trafoi su posebna priča gde morate da vodite jako puno računa. 1000 puta nam je manji ripple nego kod konkurencije, to je taj, da kažem, ta oscilacija u jednosmernom naponu nakon ispravljanja sa neizmeničnog. I to je ono što kasnije utiče da zvuk bude toliko drugačiji i bolji nego drugi, tako da smo za to pojačalo
Hedonija 300B novo, gde smo stavili displej sa vumetrom napred, dobili, oni kako su oni to nazvali, modern retro style. Tako da, eto, jako sam zadovoljan i sa odzivom i sa reviewima. Upravo je izašao još jedan review na jako uglednom mediju Six Moons se zove, gde smo takođe, ja mislim, što bi rekao naš narod, pokidali. Jednom se izjavio da vaša polovna pojačala čak koštaju više nego neki novi proizvodi. Zašto je to tako? To je bukvalno bila istina, jer mi smo to pojačalo Hedonija 2, 3 koje smo proizveli pre 8, 9 godina, sada je 10. godina, prodali najviše na Far East tržištima, Kina, Indija, Koreja, Singapur, Malezija. Oni su jako veliki ljubitelji lampi, jako veliki ljubitelji tih direktno grejanih trioda. Zbog problema u proizvodnji kućišta od kože i drveta, da vam kažem odmah, to je kućište kože i drvo bilo s polja. Unutra smo mi morali da imali potpuno metalnu kutiju da bi sve te smetnje, da kažem, da bi eliminisali sve smetnje, tako da je to bilo proizvodnja duple kutije. Zbog nemogućnosti konzistentne proizvodnje kvalitetnih kućišta, ja sam prestao da pravim, mi smo odlučili da prestanemo da pravimo pojačala Hedonija 2, 3. Iako smo imali zahteve od kupaca i od naših partnera u Indiji i u Kini, ja nisam hteo da mi pravimo isto pojačalo i dok nisam našao, da kažem, catch sa dizajnom koji sada imam, nisam hteo da pravim nikakvo, nisam hteo da stavim to pojačalo u drugu kutiju. Tako da su u jednom trenutku naša pojačala na tržištu u Aziji bila skuplja nego kad smo ih mi prodavali nova. Jer nisu mogli da nađu adekvatnu zamenu, a novih nije bilo u ponudi, tako da je cena skočila za po 500.000 € skuplje nego kad su bila nova. A priča sa A-Niš lampama? A-Niš je bio proizvođač vakuum cevi ili lampi, kako kažu neki, jedan od vodećih u Evropi. Radili su po Philips licenciji, radili su za druge firme, OEM i ODM, kao što je Telefunken i još neke firme, jer su Philips prestao da proizvodi lampe, pa smo mi preuzeli to. I dan danas su i lampe jako cenjene. Ja sam krajem 90-ih godina i početkom 2000-ih od pokojnika, nekog direktora iz A-Niša, kupio, kad se to sve rasturilo, jednu količinu od 300-400 lampi. Nekih koji su male, te PL95, L95. Šta više, ne od njega, nego od nekog preprodavca na Niškoj pijaci. I nakon toga sam uspeo da nađem još 400 tih lampi i nakon toga više toga nema i ja sam neko pojačalo dizajnirao sa tim lampama i ono je postiglo jako veliki uspeh i to nas je u stvari i lansiralo kao brend koji proizvodi pojačala za slušalice, jer smo sa tim lampama prvi uspeh doživjeli, ali je to bilo limitirane da kažem, edicije i nismo mogli više da proizvedemo nego što je bilo lampi. Danas u svetu i dalje se proizvode lampe u Rusiji, proizvode se u Kini, šta više u Kini postoji 2 nove fabrike lampi, u Americi postoji nova fabrika lampi, u Nemačkoj postoji nova fabrika lampi, još uvek JJ slovački, to je bivša Tesla, proizvodi lampe i postoji jedna mala firma u ja mislim, Češkoj koja proizvodi lampe, zove se KR Audio. Znači, postoje jedno, možda 15, 10, 12, 15 firmi koje proizvode lampe još uvek u svetu i jako su uspešne. Da je bilo pameti u onoj našoj zemlji
i da se danas u Nišu proizvode lampe, ja mislim da bi moglo jedno 100 radnika da ima po 2000 € platu. Jer par lampi koje se prodaju iz Kine dostižu cenu i po 2000 €. Par lampi koje se prodaju iz Nemačke, u proizvodnji u Nemačkoj, dostižu cenu i do 5000 € par. Tako da su lampe jako dobro. Proizvode se u Japanu, da, zaboravio sam da kažem. U Japanu se nešto proizvodi. I cene za te direktno grejane triode, pogotovo ako su jako kvalitetne kao 300B, neki ili Western Electric dostiže cenu i na par hiljada € bez problema. Tako da jedna firma može da proizvede otprilike, šta znam, 1000 lampi na dan, pa vi sad vidite. Sa Auris Audio ste u svetu, odnosno u konkurenciji sa luksuznim i high-end brendovima. Otkud ideja da uđete u, da tako kažem, budžetsko tržište sa Earman kompanijom? Gde je jača konkurencija? Ja sam se jako plašio, pošto Auris je bukvalno kompanija koja se bavi analognim komponentama. Jako sam se plašio da ubacim digitalne komponente u Auris i tražio sam način da možemo nešto da prodajemo online, a da nije skupo, a pošto smo imali, da kažem, i imamo inženjere koji znaju digitalnu elektroniku, jer smo se bavili proizvodnjom raznih digitalnih uređaja, i vrlo sam veliku šansu video u tome da možemo da proizvodimo digitalne komponente, male komponente, prenosne komponente, jer imamo svoju liniju za SMD montažu komponenta na pločice, štampane pločice, i imamo, da kažem, puno tih komponenta koje koristimo za druge uređaje, tako da sam video šansu da proizvodimo nešto jeftinije uređaje, a da ne ugrozimo brand Auris, jer to mogu veliki, kao što je Sony, kao što je Sonus Faber, da prave igračke i high-end komponente. Mi smo bili još suviše mali, a nisam imao registrovan Auris brand u Americi, tako da smo registrovali Earman brand i krenuli da se bavimo tim, da kažem, jeftinim uređajima koji nisu uopšte loši, ali su puno jeftiniji od Auris uređaja, jer im je sama proizvodnja jednostavnija, jer se rade na mašinama proizvodnja, komponente se ređaju mašinski elektronske komponente na pločicu. Bukvalno ljudska ruka samo treba za assembling, za sklapanje. Nije kao kod Aurisa. I to je bio motiv da možemo da dignemo malo promet i da krenemo da prodajemo i online. Nema drugog razloga. Tvoj utisak. Da li si uspeo? Da. Kao čovek koji voli ovo što radi, uspeo sam. Finansijski još ne. Da li ću uspeti ili ne finansijski, u ovim godinama me baš briga, volim ovo što radim. Voleo bi da ljudi koji rade sa mnom mogu da, ljudi koji rade u Aurisu, da imaju veću finansijsku nadoknadu za ovo što rade, jer većina njih voli ovo što radi, a to ću moći samo uz pomoć boljeg marketinga, pomoć influencera i da kažem, većeg plasmana na tržište na kome radimo danonoćno. Privatni razlozi zbog čega to nije uspelo ranije i zbog čega i već nismo veliki brend postoje. Ne bih da ih ovde uopšte apostrofiram, međutim, uspeh se meri ljubavlju prenešenom i donetom. Ja sam uspešan čovek. I za kraj, šta dalje? Kakvi su planovi kompanije i neki naredni projekti? Planovi kompanije su da preživi kao kompanija. Da bi preživjela kao kompanija, mora da napravi veći plasman. U jednom trenutku, tamo smo osvojili rusko tržište, počele su sankcije, smanjena potražnja, tako da je od nekih 100.000 € spalo na 10.000 €. A 25 plata nije jednostavno zaraditi. Ne zarađujem ja to, zarađujemo mi svi.
nije jednostavno uopšte obezbediti novac za sve troškove i fiskalne i parafiskalne namete koje imamo kao firma u Srbiji. Kao neko ko ima firme u inostranstvu, znam da je ovde najskuplje poslovanje. Iako nam je porezna dobit najmanja, dok dođete do te dobiti, vi plaćate sve neke troškove koje u inostranstvu jednostavno nemate. Do toga da vam je obavezan špediter za svaki mogući uvoz i izvoz, do toga da plaćate troškove kao proizvođač, razne troškove koje jednostavno vas guše. Kretanje otpada, troškovi kao proizvođač, kao proizvodnja je nenormalno teško poslovati u Srbiji, pogotovo ako ste mali. I ako hoćete da radite sve po pravu i po pravilu. A mi radimo samo po pravilu i po zakonu. Plan nam je da opstanemo kao firma, plan nam je da proizvodimo samo, da kažem, high-end proizvode u Srbiji. Probali smo da radimo Irmen, shvatio sam da ne mogu da opstanem i da ne možemo da se borimo sa konkurencijom, jer je uvoz komponenata jednostavno povećava nam cenu, umesto da pravimo to u Kini, puta 2 nas košta proizvod ovde. Pa zbog čega bi mi to radili? Proizvodit ćemo te jeftine uređaje van Srbije, nemamo ni ljude koji bi mogli da zaposlimo, a koji bi bili voljni da se bave i da vole kvalitet. A ovo što radimo sada sa ovim high-end uređajima, ostaćemo da radimo u Srbiji i nadam se da ćemo opstati. I još jednom molim sve viđenije ljude iz Srbije i regiona da pomognu da se dobro i kvalitetno održi. Bez obzira da li je to iz Srbije ili iz regiona. Postoji u regionu firme koje jako dobro rade zvučnike, recimo u Hrvatskoj, ili kablove, mada ja nisam baš toliki ljubitelj, ali iz Bosne i Hercegovine. Postoje ljudi koji rade jako dobre gramofone u Srbiji, jako dobra pojačala u Srbiji, lampaška pojačala, jako dobre, najbolje slušalice na svetu su iz Srbije, ali nam treba pomoć ljudi koji su već poznati, jer probiti se, vi znate dobro kako je teško odavde, ali probiti se na svetskom tržištu sa jednim audio brendom iz Srbije je još teže nego kao sportista ili muzičar. Tako da je cilj da ovi ljudi koji rade ovde, zajedno sa mnom, neki će postati deoničari, to sam već odlučio, da bi održali ovo kad mene više ne bude i da bi imali materijalnu satisfakciju za ono što rade, ne samo za platu, da ljudi koji rade ovde dolaze, budu sretni što rade ovde, idu kući zadovoljni, uživaju u proizvodima koje proizvode i ponosni kažu gde rade, kući, svojim prijateljima i poznanicima. Da oni koji su u, da kažem, bordu, koji su najznačajniji, tu svoju energiju mogu da valorizuju i kroz novac. I za 5 godina sebe vidim kako dizajniram eksterni izgled nekog uređaja, a kako moj tim koji je ostao iza mene sretno i zadovoljno proizvodi neke uređaje koje su oni sami dizajnirali i ulepšava život ljudima širom sveta, jer muzika je nešto što nisi obavezan da imaš, da kupiš, da potrošiš vreme i novac za to. To je nešto što moraš da voliš.
I stigli smo do kraja današnje emisije. Upoznali ste Milomira Trošića, vlasnika kompanije Auris Audio iz Kruševca. U narednoj emisiji upoznaćete dizajnera iz Subotice, Nađ Perge Lasla. Mi se vidimo ponovo za 2 nedelje, a do tada lajkujte ovaj video, zapratite moj kanal, a ako želite ostavite i neki komentar ispod ovog videa. Gledali ste Air & Crafts. Ja sam Nemanja Gruin i mnogo vas pozdravljam. Ćao! S ove visine vidiš sve, Grune produkcija, Nemanja, to je to. Novi Sad emisija, Air & Crafts, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada, ovde smo. Spusti beat, osjeti rime, to je hip hop, East Coast stil. Osvajamo hiljade top.